Dobar dan. Evo, pokušat ću da budem kratak. Razlog danas zašto sam vas pozvao je predstavljanje praktično novog izgleda i nove boje koja će se koristiti, počinje da bude zvanična boja beogradskog javnog prevoza, to jest sad u konkretnom slučaju naših autobusa. Doneli smo odluku da sva vozila mlađe od 2 godine budu plave boje. Ona koja su mlađa od 2 godine njih ćemo prefarbati, njih je naravno manje, a da sva nova koja se kupuju i koja će, ono o čemu sam govorio, u sledeće 2 godine praktično biti u najvećoj meri sastavni deo našeg javnog prevoza, biti ove plave boje, da će Beograđanima za početak biti potpuno jasno kad ulaze u novi autobus, da više neće da imaju nikakvih dilema. Drugo, mislimo da je ova boja, kao što vidite iza mene, je plava boja, beogradska plava koja simboliše i reke, naš grad i Beograd. I smatrali smo da ova beogradska plava ili vizantijska plava, carska, možemo da imamo puno simbolike, nemanjička plava je mnogo bolja, prikladnija, a više simbolike vezano za grad Beograd nego soc crvena koja nas je podsjećala na kioske s viršlama i jogurtima kada je vist. Već od danas ovi autobusi će se pojaviti u javnom prevozu našem. Sve nove narudžbine koje dolaze će biti u ovoj boji. Mi očekujemo da, sad nadovezujem na ono o čemu sam govorio ranije, da će naravno uključujući i privatne prevoznike, njihova vozila i njima smo javili, najveći broj njihovih vozila će takođe biti plavovi koji su im stigli, će biti ofarbani u ovu boju. U roku od 2 godine, najkasnije da će sva vozila biti plava i Beograđani će moći da vide kako u stvari ta plava boja postaje boja našeg prevoza i kako polako u ovom periodu počinje da preovladava ulicama našeg grada. Mi očekujemo sledeće godine da napravimo jednu veliku nabavku za još 250 autobusa na gas. Sa ovih 150 koji nam sada dolazi, oni će doći u plavoj boji i onih 100 koje smo prošle godine uveli, time bi imali svih 500 vozila GSP-a potpuno novih, naravno i plavih, ali pre svega potpuno novih, a privatnici, o tome sam govorio prošli put, su već naručili 75% novih vozila i oni imaju obavezu 3 godine do kraja zanove i njihov deo javnog prevoza. Da pokušam da sublimiram, neće postojati vozilo na ulicama grada Beograda starije od 2 godine koje će biti plave boje, znači kad vidite plavo vozilo, ono znate da je novo, očekujemo u roku od 2 godine najkasnije, u zavisnosti koliko bude trebalo za tu nabavku od 250, koja će biti vjerojatno najveća nabavka koja je urađena u poslednjih nekoliko decenija od strane GSP, da onog momenta kad oni stignu, a to je nekih, ako budemo recimo tu nabavku raspisali na proleće, ako Bog da, i godinu i po 2 dana od tog momenta će sam naš javni prevoz biti ove boje. Takođe i tramvaji će stići u istoj boji i trolebuse koje planiramo sledeći godin da raspisujemo ćemo raditi u istoj boji, jer smo promenili odluku iz 2015. kada je javni prevoz grada Beograda donao odluku da bude ove crvene boje. Do tada baš nije bilo definisano. Znate da je pre 30 godina bilo zeleno, pa su onda je bilo šareno, jer smo dobili raznorazna vozila žuta iz Japana, plava, bilo i plavih, i zelenih, i crvenih. 2015. godine gradski urbanista tada sa javnim prevozom doneo tu odluku, Folić, da ona bude ovako crvena, a mi je danas menjamo i ja zaista sam izuzetno srećan, jer mislim da Beograd zaslužuje da ima svoju boju, jer to jeste beogradska boja, jednu pravu carsku boju, a ne onu soc što smo do sada imali. Barem da je bila ona jarko crvena, nego je bila crvena kad je vidite, da nam nije ni do života, nego neće više. Izvolite ako imate neko pitanje, tu sam.
Snežana Vidačković, Večernje novosti. Samo nam razjasnite, rekli ste da će vozila mlađe od 2 godine biti plave boje. Šta je sa vozilima koje su starije od 2 godine? Njih nećemo farbati. Neće se farbati. One će, pa, zato što po našem planu ona treba prirodno u godinu i po dana da ispadne iz prevoza. Znači ova koja su sad na ulici ostaće crvena? Ostaće na ulici crvena dok ne izađu iz prevoza. Okay. Dok ne izađu iz upotrebe. Pošto naša je procena da za godinu i po do dve, ovo što sam govorio, da nećemo imati na ulicama vozilo starije od 3,5 godine. Sva starija vozila neće biti deo našeg javnog prevoza i mislim da ćemo i po tome biti možda jedinstven grad u Evropi. Jer je veliko pitanje da li danas uopšte postoje grad u Evropi koje nemaju vozila starije od 3,5 godine. Tako da sva vozila koja su starija od ovog momenta 2 godine će ostati ostaće crvene boje dok ne izađu iz javnog prevoza. Mi očekujemo, evo, a sad će moći i Beograđani, što bi se reklo, u live-u da prate u stvari koliko vozila i kojom brzinom ćemo uspeti da zanovimo. Znači, evo, ja očekujem 2 godine, ako budemo uspeli ranije, bilo bi dobro, očekujem da za 2 godine više nemamo nijedno crveno vozilo na ulicama, što znači da nemamo nijedno starije od otprilike 3,5 godine. Dobar dan, uz vaše dopuštanje, ja sam Mijedrag Sovilj sa N1 televizije, uz vaše dopuštanje imam nekoliko pitanja za vas, ako imate strpljenje. Prosto, kako smo došli do toga da od realnih problema poput toga... Izvinite, samo malo glasnije, ne čujem vas ili ovo loše, samo... Beograd je grad u kom dobar deo grada nema kanalizacije, postoje saobraćajne gužve, postoje gužve u vrtićima. Kako se kao glavni problemi nameću sada latinične table ili boja autobusa? Da li je to neka vrsta taktike za skretanje pažnje sa onih pravih problema? Hoćete sva pitanja da odgovaram jedno po jedno? Ima još pitanja? Ovo je bilo jedno. Pa znate šta, ja sam o tome pokušavao i ranije govorim. Po toj logici mi danas ovde sedimo, razgovaramo, pristojno smo svi obučeni, nismo gladni. A ima ljudi u Beogradu koji pitanje je kako krpe kraj sa krajem. To se zove jeftin populizam. Mi moramo da vodimo računa. Zato jeste rukovodstvo grada i gradonačelnik koji mora da vodi računa o svemu, čitavom životu, o svim aspektima života. To o čemu vi govorite, pa nikada više nije posvećivana pažnja saobraćaja. Evo, ovo je upravo to. Nikada se više nije radilo na pokušaju da se reše problemi koji će biti i za 50 i za 100 godina. Nikad neće u jednom gradu kao što je Beograd biti protočan saobraćaj, da nemate guže, kao što ste rekli, a imali ste prilike, putujete po svetu i recite mi jedan grad, gabarita Beograda, koji nema metro, gde je saobraćaj protočan, lako prolazite kroz grad. Ja, koliko znam, takav grad ne postoji. Što se tiče vrtića, pa upravo danas 85.000 dece ide u vrtiće, a pre 8-9 godina ih išlo 45.000. Upravo mi smo učinili da svi državni vrtići budu besplatni, do pre godine nešto dana se plaćala 5.500 dinara. Upravo mi smo podigli subvenciju za privatne vrtiće sa 28 na 33.000 dinara. Upravo mi radimo na svim tim stvarima koje će svakako biti problemi. Uvek će biti sastavni deo lokalne samouprave problema sa kojima će biti neophodno da se suočavamo. Upravo mi smo za socijalne programe u poslednjih godinu i po dana odvojili preko 150 miliona eura. Tako da mislim, reći kako se ne bavimo tim stvarima, već se bavimo ovim stvarima, je u najmanju ruku nekorektno. Ali ja mislim da su i ovo stvari važne, kao što su važne, kao što je važno i ćirilično pismo, kao što su mnoge stvari važne. Svako ima svoj prioritet, ja sam naučio to dok sam bio predsednik opštine Novi Beograd, koliko god možda to vama bude zvučalo besmisleno, da nekada jedna klupa ispred zgrade baki koju napravite, njoj znači više nego 16 bulevara koje proširite, u koje ona ne ide, ne dolazi, jer tu provodi svoje vreme. A sad ima gde da odmori. Mislim da kvalitetno rukovođenje jednim gradom, lokalnom samoupravom, je kao desetoboj, morate da vodite računa o svemu. I ja mislim da je to čista demagogija i zamena teza.
gdje ja mogu uvek da vam dam taj kontra primjer, kao kada su me pitale neke vaše kolege, pa zašto sad ovo? Kažemo, zašto sad imamo pozorište? Zamislite, mi sad idemo u pozorište, a znate kako neki ljudi žive? Znate, mi sad snimamo filmove, a znate kako neki ljudi žive? Znate, mi sad uložemo u sport, a znate kako neki ljudi žive? Znate, mi sad, znate, ja tako možemo do sutra. Tu nema kraja. Prosto pomenuli ste baku ispred ulaza, da li njoj više znači ta klupa ili da tabla ulice u kojoj živi bude isključivo na ćirilici? Ne, nije isključivo na ćirilici. Ona će da bude na ćirilici i na engleskom. I to je novost i promjena. I to je znači? I to, pa znači. Znači. Možda ne znači konkretno baki, ali znači gradu Beogradu. Upravo to sam probao. Da li je latinica srpsko pismo? Upravo to sam probao. Znate šta? Kada bude došao, evo ovdje mogu danas da stoji, sedi Dobrica Veselinović, čuo sam da je ovdje ispred, nestao je zadnjih par mjeseci. Možda će onda ih prefarba u šarenu ove autobuse, kada on postane gradonačelnik. To je njegovo pravo. Možda će on samo da pravi baki klupe po parkovima i neće ništa drugo da radi. Ja pokušavam da mu objasnim da je vođenje grada jedan izuzetno kompleksan posao u kojem morate voditi računa o svemu. Naravno da su važne ćirilične table, prvo za očuvanje svog pisma, drugo je bilo besmisleno da imate ćiriličnu i latinicu, jer oba pisma su naša pisma, ćirilično je zvanično po ustavu oficijalno pismo koje se koristi, ali oba pisma su naša pisma. Zašto bi pravili tablu na oba naša pisma, a recimo nemamo na engleskom? O tome sam govorio kad je to bila tema, nisam ja sada ovdje išao iz čista mira. Bila je tema jer se pokrenula priča u javnosti, podsjetit ću vas oko autobuske stanice, gdje sam odgovorio da zaista su oni sami bez konsultacije s nama stavili samo latinicu. Nemam ja ništa protiv latinice, ali smatram da treba... Ja kad pucam, kucam poruke, ja kucam na latinici, a kad pišem, pišem ćirilicu. Zato što mi tako ostala navika od detinjstva. A kucam latinično zato što su bile tastature uglavnom latinične do skora, tek su se pojavili ćirilični, lakše mi da kucam na latinici, na primjer. I jedno, nisam ja ni veći ni manji Srbin zbog toga. A moramo neke stvari, znate, ko će evo juče, pa po toj logici, što smo juče išli da odamo poštu palim našim precima koji su branili Beograd 1915. godine. O to isto, a što smo sređivali tamo spomen park, a šta sad, to je neka travica, a znate koji drugi problem. Tu nema kraja ako krenemo sa tom logikom. Ja samo pokušavam, zaista se trudim da se bavim i tim ključnim životnim problemima, ali ne smemo da zapostavimo ni sve druge stvari. Na kraju kraja mislim da ovo nije beznačajna stvar. Ja mislim da zanoviti vozni park, zanoviti javni prevoz, da za 2 godine imate potpuno nov javni prevoz u jednom drugom ruhu, novom, lepšem, prikladnijem. Pa što smo terali taksiste da budu beli? Pa mogli su da budu onako šareni. Pa zašto u svakom normalnom evropskom gradu imate unificirane taksiste? Negde su žuti, negde su beli, nije važno. Znači, a zašto uvodimo reda? A zašto vi sada ste odlučili kući da okrećite vašu dnevnu sobu? Pa bila je dobra i onako, koga briga, daj... A zašto sam danas obukao čistu košulju, a mogao sam jednu staru, prljavu, pa nikom ništa. To vam je ta logika. Ja mislim da je to jedna jeftina demagogija u kojoj ja ne želim da učestvujem, ali ona, moram vam priznati, uvek na prvu dobro zvuči. Kad se kaže, jel sad najvažnije ovo, dok nam deca, pa obično se kaže deca, jer su ljudi najosjetljiviji na decu, i tako dalje. Ok, ja se tako nikad nisam ponašao, i trudio sam se i trudit ću se dok god sam ovdje da vodim grad u skladu sa svojim obavezom, a to je da se i ravnomjerno razvija i da se bavimo od upravo socijalnih pitanja i najozbiljnijih problema, i mislim da se upravo ova gradska uprava i prošla, sam ja predvodio, najozbiljnije, najposvećenije, najdublje upravo bavila tim životnim problemima. A posebno ovim o čemu ste vi malo pregovorili, a to je problemima u saobraćaju, jer samo za ovih godinu i nešto dana, od 2 godine, broj ulica koje smo mi proširili, broj odluka saobraćajnih gde smo uticali na protok saobraćaja, strateške odluke koje donosimo da bi Beograd učinili saobraćajno protočnijim i prohodnijim, i projekte koje sprovodimo
Ja mislim da je nekorektno to zamerati nam. Izvolite. Samo ako dozvolite još jedno pitanje. Drajzerova ulica je zatvorena pre dve nedelje i planirane da radovi traju do aprila naredne godine. Imajući u vidu važnost te saobraćajnice, da to nije predug rok, da li ste vi tražili objašnjenje zbog čega je toliko dug rok za saobraćajnicu koja je realno i svega par kilometara dugačka? Sad morao bih da proverim ono što znam da je mi Drajzerovu želimo da proširimo sa jednom trakom zajedno sa bulevarom Vojvode Mišića koji treba da ima četiri trake, dve sa svake strane. I evo čekam da im kad će da mi jave da je konačno ta nabavka završena. Marko, nemaš informaciju za... Ne, pričamo o bulevaru Patrijarha Pavla. Još ne znam, svakog dana čekam. Znači, to je jedan paket bulevar Patrijarha Pavla. Prošli put sam objašnjavao zašto se odužilo sve. Bulevar Patrijarha Pavla, bulevar Vojvode Mišića i Drajzerova ulica, koja treba, evo, upravo onome čemu sam malo pregovorio, da potpuno promeni saobraćajnu sliku tog dela grada. Drajzerovoj nema mesta za četiri trake, moći ćemo još jednu, pa ćemo imati one znakove kao kneza Miloša, koje vas puštaju. I znam da je vodovod trebao da uradi svoje pripremne radove da bi mi mogli da uđemo u radove. Moguće da je to, jel to vezano jedno s drugim? Da, ali ovi, ako, što kaže, do aprila su vezani ovi gde mi nastavljamo sa proširivanjem. Nastavljamo dalje. To je razlog. Sad, da li mora do aprila, pretpostavljam da mora, mislim, stvarno, sad da ulazim u te stvari, ono što je važno da kada rok stavimo, da probamo njega da se pridržavamo i tamo će svakako, mi očekujemo da u sledećih godinu i po dana tamo se završe sve ove stvari. Mislim da je rok za Patrijarha Pavla godinu i nešto dana, tako? Od momenta kad uđe u posao. Eto, znači, između 12 i 13 meseci vam je bulevar Patrijarha Pavla, a mi želimo da istovremeno završimo bulevar Vojvode Mišića, koji će imati četiri trake i Drajzerovu. E sada, imate uvek dve opcije, da ne radite ili da radite. Kad radite, onda to iziskuje. Još nismo našli metodologiju i čim je budemo otkrili, počet ćemo da je primenjujemo, da iz vazduha izvodite radove na zemlji i da nikoga ne ometate i da onda kad ih završite, oni nastave da funkcionišu kao i pre njih i da sve vreme radova nema problema. Zamerali su mi i na Brankovom mostu, a zašto sad, kaže? A ono, avgust mesec. Pa da rekao, kad? A znam, gužva je. Gužva je, kaže, nervozna sam. Nemam rešenje za to. To nemam rešenje. Zvolite. Novinska agencija Fonet, Bojana Milovanović. Da li možemo samo da preciziramo, opomenuli ste da se i sa privatnicima dogovara da i oni prefarbaju svoje... Ne, obaveza, nema dogovora s njim. Oni imaju obavezu. Kad je odluka doneta, biće napravljen samo aneks ugovora. Oni imaju obavezu da sva svoja vozila, nova koja budu kupovali i ova koja su kupljena, ako su međuvremeno stigla, i vozila mlađa od dve godine, ona koja su starija, to im upada u obavezu ugovora da moraju za tri godine sve da promene. Znači oni će takođe morati to da... Pa ovo su vam privatna vozila, to su oni svoje ofarbali jer su znali, rekli smo im da ćemo doneti odluku, tako da je to njihova obaveza. Obaveza od danas. Od danas. I samo da preciziramo i te rokove, da li smo vas dobro razumeli, znači sva vozila na beogradskim ulicama će biti mlađe od dve godine u naredne dve godine, to je znači, vaš plan. Odluka je doneta, čini mi se, juče formalno. Znači juče je bio 7. oktobar, je li tako? Znači, sva vozila koja su registrovana prvi put nakon 7. oktobra 2022. godine, od tog datuma će biti u obavezi da budu plave boje. Sva ona koja su starija će ostati crvene dok prirodno ne odu sa beogradskih ulica. Znači, neće morati neko da prefarbava vozilo koje je staro 3-4 godine. Ne, ono će ostati crveno i bit će sastavni deo našeg javnog prevoza dok prirodno ne bude istisnuto sa novim vozilima. Zašto smo smatrali da je sad moment idealan za ovu odluku? Zato što upravo u ovom periodu zanovljavamo svi vozni park, kupujemo mnogo novih vozila i sad je prilika da sva vozila starija od dve godine budu eliminisane iz našeg javnog prevoza i po našoj proceni je da će prirodnim tokom doći za dve godine do eliminacije crvenih autobusa, a ne zato što će to neko, znači nema naredbe, oni se ne sklanjaju, jer do 10 godina može da se vozi vozilo, to je, znači odluka, mi to nismo menjali, do 10 godina vozilo može da bude staro na beogradskim ulicama, ali naša ideja
da ne postoji za neki godinu i po dve dana starije vozilo od 3,5 godine, što znači da automatski nema ni jedno koje nije plave boje. Eto, to je prilike. Još jedno pitanje koje nema veze sa temom. Znamo li šta se dešava sa apotekama Beograd? Dokle smo stigli u rešavanju tog problema? Nikola Nikodijević upravo vodi razgovor sa zaposlenima. Insistirao sam da pre nego što se, pošto smo priču sa opozicijom završili, kao što ste videli na način na koji smo završili, pored prvog skoka u kojem su pokušali da objasne da su nas uhvatili u velikoj prevari u kojoj neko želi nešto da rasproda, pa neke lokale, pa da otvara kladionice, pa kockarnice. Kad smo im prvo objasnili da ne postoji imovina, već da su beogradske apoteke u zakupu, pa kad su im ponudili da oni daju rešenje, to jest kadrovsko rešenje za rešenje tog problema, u okvirima kojima sad funkcioniše, a ne sa promenom zakona, jer mi ne možemo da menjamo zakon, oni su utihnuli i na tu temu potpuno zaboravili, a kadrovsko rešenje dali nisu, podsjetit ću se. I kao da ih nikad apoteke nisu u srce pogodile, kao što su ih pogodile onog dana kad sam ja dao izjavu da razmišljamo kako da rešimo problem apoteka Beograda, jedna od opcija privatizacija, koncesija ili neko od rešenja koje su primenili drugi, da bi ljudi mogli da dobijaju plate, da bi mogli apoteke normalno funkcionišu. E sada, pošto su se umeđu vremenu i zaposleni javili u tom periodu, kako i oni znaju to da reše, ja sam i njima predložio da oni daju svoje kadrovsko rešenje i da će mi da ga postavimo. I tu je počelo nešto da štekić zapelo je. Evo, još nema kadrovskog rešenja od strane zaposlenih. Informacije koje imamo od predsednika Skupštine, Nikodijevića, koji vodi to, je na kraju krajeva SPS kadar je vodio apoteke i bio je spreman da se liši svog mesta da bi bio postavljen neko iz opozicije, neko od zaposlenih, mi kaže da za sada zaposleni nemaju svoje rešenje kadrovsko. Ja sam samo tražio da nam to daju na papiru, da oni ne žele. Kažu, ne želimo mi, to je ono što mi je preneto, ne želimo mi da se bavimo time, nego vi rešite nam samo problem plata naših i... Ok. E, kad dobijemo na papiru i od zaposlenih, da ne bi bilo tu manipulacije, kako opaki Surovi Šapić želi jadne zaposlene koji rade u apotekama da liši njihovog posla ili Beograđane da liši bilo čega. Kad budemo dobili taj papir, nakon toga će Nikola Nikodijević krenuti u traženje rešenja za koje smo od početka pre mesec dana smatrali da je adekvatno, a to da li je koncesija ili prodaja, kažu da je Novi Sad, on je sad razgovarao sa sadašnja ministarka privrede, je bila u gradu Novom Sadu kad su oni to odradili, tu koncesiju, i kažu da je to dobro uređeno, da je funkcionisalo dobro. I apoteke Novi Sad, grad Novi Sad ima samo jednu apoteku u centru, sve druge su pod koncesijom. Možda je to model, ali kada nam zaposleni daju na papiru da oni ne žele da daju svoje kadrovsko rešenje i da reše problem koji, ako se sećate, i u vašim i u svim medijima je bila glavna tema 7 dana, dok im nisam ponudio da ga oni reše. Kad sam im ponudio, onda naravno ih to više nije zanimalo. Tako da čim dobijemo to na papiru, krenut ćemo rešenje. Nikola Nikodijević će vas izveštavati, on je zadužen za to i ja verujem da ćemo naći najbolje moguće rešenje i za zaposlene da dobijaju platu i za apoteke kao u drugim primjerima, u drugim gradovima, da nastave da služe u svrsi one koji su da zaslužili. Je li imaš neko pitanje? Nema, dobro, hvala. Možeš. Ja sam Stefan Simić, gradski odbornik ispred Pokreta slobodnih građana. Jedno pitanje, u septembru ste pokazali onih 80 novih autobusa koji su crveni. Koliko se sećam, bili su novi. Da li se oni farbaju ili se ne farbaju? Prefarbaće se, to su privatni. Pa to je ovo što me pitala gospođa, da li će privatnici imati obavezu da svoje autobuse mlađe od 2 godine ofarbaju u crveno. Da, to će biti njihova obaveza, da vozila mlađa od 2 godine, koja su znači registrovana nakon 7. oktobra 2022. godine prvi put, a tu spada i tih 80 vozila,
jer oni su, čini mi se, u junu registrovani, ili tako, u junu. Tako da će to biti njihova obaveza aneksom koji će potpisati i morat će da se usklade sa našom odlukom. Hvala. I još samo... Ajde, još jedno pitanje. Ne, nije pitanje. Malo pitanje. Komentar je. Ajde. Mislim da vam ne pristajem kao gradonačelniku da opet moje kolege pominjete to da li će neku šahovnicu ili neće. Šahovnicu? Pa to ste rekli, da autobuse za Dobricu Veselinović. Ne, ne. Šahovnicu ne, moram da priznam da Dobrica Veselinović nikada nije pokazivao tu vrstu afiniteta ka drugim državama konkretno. Ok, ja sam završit ću, hoću da predam mikrofon. Ne, ne, a sad ću ja da ti kažem. Reći, okay. Ti si mlad, pa nisi bio tu. Dobrica Veselinović je tražio od mene da šarenu zastavu zakačim na Skupštinu grad. Nisam ja to slučajno. Pa je tu istu šarenu zastavu kačio tamo na svoju kancelariju. To je on sam radio, nije ga niko na to primoravao. Zato sam rekao, možda ih on bude ofarbao u šareno, jer smatra da je to adekvatno i prikladno. Nije nikakva bila uvreda na njegov račun, ja sam siguran da bi on bio srećan što sam ga na taj način pomenuo. Okay, nisam ja, jer sam on time hvalio, a ne šahovnicu. Ja sam neko ko vodi računa, nikad ne bi Dobrica Veselinović nikada u tom pravcu nije nijednu izjavu barem dao da ja znam. Jeste volao da ide u Zagreb kod ovih svojih drugara, možemo, moramo, već kako se zovu, koji su propastili grad Zagreb od kad je Bandić preminuo i oni preuzeli rukovođenje. Ali ne mogu da grešim dušu da je na bilo koji način šahovnicu ili neku drugu zastavu pokušavao da progura negde gde nije mesto. Ali tu šarenu zastavu, duginih boja, ili već kako se ona zove, nju jeste. I u skladu s tim sam to rekao, ne da bih... Okay, hvala. Dobro. Ajde još jedno, evo, setio si još jedno, vi inspirativan sam, pa onda... Pa izgleda. Naravno, evo, ja pa nema, kod mene sve može. Sam najdemokratskiji, to sam rekao, najdemokratskiji, najtolerantniji političar na ovim prostorima u poslednjih 50 godina. Ste vi? Ja, a nekako. Pa jel imate ovo, ne ovo, jel može ovako negde, bilo gde? Jel imate to napisano? Kod koga na konferenciji za štampu dođete, malo pitate, malo časkate, malo pijuckate, nema vodice, nema. Pa neko drugi, pa vi opet, pa jer to nema nigde. To je bilo apsolutno svuda u Srbiji do pre desetak, recimo, godina. Pa možemo da pitamo apsolutno sve. Ja sam gledao upravo te za koje kažete da je bilo, koji... Baš sam Đilasa gledao na konferenciji. Bili za vreme prvih nekoliko godina vlasti Srpske napredne stranke. Pa ja sam gledao Đilasa koji kaže, ja tebi neću da govorim na pitanje, ti nisi novin. Tako da ne mogu baš da, nisam baš siguran da je tako bilo. Ili kaže, vi ne možete uđeti unutra. Kaže, izbaci ovo, vi nisu novinari. Ja nikad nisam rekao nikome od vas da niste novinari. Ja i kada vam nisam odgovarao, sam vam jasno dao argument zašto vam ne odgovaram. I ako ste vi, kad kažem vi, mislim na vašu televiziju, taj argument pokušavala da preskoči i da kaže da se ja u stvari vama ne odgovaram jer se bojim vaših pitanja, a ne zbog toga što ste radili ono što ste radili, ali moram da pristanem da od kad smo započeli ljubav iz početka od pre dva meseca ponovo, da od tada vodite računa i da vaši prilozi, bez obzira što su tendenciozni i jasno opozicioni, protiv čega ja nemam ništa pravo, vodite računa navedite jedan primer tendencioznog i opozicionog priloga koji ste videli. Svaki prilog koji je vaš je tendencijozan i opozicion, samo da završim, a daću evo primer, pa gledao sam kada god, recimo, posljednji, mislim da ste vi čak bili ovaj, kad smo bili ispred one škole, za početak škole prvaci, više ne mogu da se setim. Akcenat je uvek na onome što se vama čini da je negativno, a ne na onome što je tema u tom momentu. Iako vam ja dajem priliku da... Mediji nisu tu da izveštavaju onome što je lepo, nego što je važno. Tako je, ali vi procenjujete ono što je važno. Upravo o tome kažem. Vi ste ti i sudija, i onaj koji presuđuje, i tužioci, i tako dalje. Ali to sad nije tema. Ja nemam sa tim problem. Ja imam problem sa falsifikovanjem. Sa sečenjem. Sa lažima. To ste smanjili, moram da priznam. I sada ipak sa moje konferencije se može steći koliko toliko utisak onome o čemu se ima priča. I tu opet želim da pokažem koliko nisam uopšte neko koji ima potrebu da vi mene hvalite. Samo nemojte da falsifikujete moj izve. To je bio razlog. A mislim da niste u pravu
kad kažete da je to bilo drugačije pre 10 godina. Mnogo primjera ima gdje mnoge televizije i medije nisu mogli da uđu, ne mogu da postoje pitanje, etiketirani su ovako i onako. Ja nikad to nisam radio, uvijek sam davao argument i zato vama nisam odgovarao jedan period. Eto, odlučio sam da vam dam priliku. Za sad to tako funkcioniše, pa ćemo vidjeti da će nešto se promijeniti. Niste bili novinar. Ako može samo pitanje, prosto postukli ste me, s obzirom na vaše inicijative u posljednje vreme i za izmeštanje posmrtnih ostataka Josipa Broza, za izgradnju spomenika Draži Mihajloviću, pa sada i ovog izbacivanja latinice sa tabli, ljudi bi rekli da je to neka vrsta vašeg obračuna sa Jugoslavijom. Vi ste juče bili na jednom dostojanstvenom obeležavanju Dana oslobodilaca Beograda. Kako će da izgleda 20. oktobar, kada je Beograd također oslobođen? I da li ste lično shvatili, s obzirom na tu vašu inicijativu, kada je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić za Politiku rekao da nema ništa od izmeštanja Josipa Broza, jer je on važna ličnost srpske i jugoslovenske istorije? To je citat. Ja sam odgovor dao na to pitanje tada. Bio sam u televizijskoj emisiji i rekao da mi ne moramo samo da se slažemo. Da je on svakako najveći autoritet politički i da će sigurno vlada Republike Srbije poslušati pre njega nego mene. I ja sada kada sam predlagao to, rekao da na to ne mogu direktno utiču. Kao što ne mogu da utičem direktno ni na odluku u postavljanju spomenika generalu Dragoljubu Mihajloviću, to će morati da donese prvo komisija, pa onda skupština grada Beograda. Ali to me nije sprečilo da iznesem moj stav. I da sada ne ulazimo ponovo, vi znate moj stav. Ja sam i Josipu Brozu i o komunističkoj Jugoslaviji i mislim, ne znam kako smo došli do toga da se isključivo za postojanje Jugoslavije veze komunističkoj Jugoslaviji. Ja nemam ništa recimo protiv Aleksandra Jugoslavije, Kraljevine Jugoslavije. Evo, sutra ću da idem, kad će biti 90 godina od atentata na kralja Aleksandra u Lisičijem potoku, dole kod Kraljeva Česma, koji sam ja obnovio, to je smijet kad sam ja došao. I oktobar biti također grandiozno. 20. oktobar je veliki dan, zato što je tada Beograd oslobođen od fašisti, od nacista. Ne znam uopšte kakve to veze ima s ovim, sa inicijativama koje, pa Dragoljub Mihajlović je bio također borac protiv fašizma. Ali ga nije on oslobodio? Pa nije ga oslobodio, naravno, kada nije više bio u prilici da ga oslobode, kad su ga satrli Englezi 43. odlukom da podrže Josipa Broza, kad su držali gore onog jadnog kralja kao u kućnom pritvoru i naterali ga i tako dalje. Sad da ne ulazimo u istoriju. Ali taj Dragoljub Mihajlović je dao svoj značajan doprinos, jer da nije dao doprinos, što ću opet da ponovim. A što bi ga američki predsjednik odlikovao posthumno? Što bi ga De Gaulle odlikovao posthumno? To su od najvećih bili boraca protiv nacizma i fašizma i u Drugom svjetskom ratu. Evo, ja postavljam pitanje i naravno da to uvek preskočim. Ja ovde zaista nisam neko ko... Ja mislim da je, ako želimo da dođemo do nacionalnog pomirenja, da moramo da priznamo onu realnu istoriju, a ne fingiranu komunističku istoriju koja je krenula 43. da se prekrajava i sad pričamo o toj Jugoslaviji. Pa vi znate Kraljevina Jugoslavija kako je bila podeljena. Ona je podeljena bila u geografske oblasti, po rekama, imate Zetsku, Savsku, ovu, ono i tako dalje. Niste imali teritorije koje su bile preteče država koje su napravljene 43. u Jajcu, a onda posle toga implementirane i došle do toga da smo 90. godine se razdvojili i postale države, one koje nikada države nisu bili, nisu imali nijedan osnov. Pa to je sve legat te komunističke Jugoslavije. Nemam ja problem protiv Jugoslavije. Jugoslavija postojala i pre Josipa Broza. Jugoslavija je zemlja. Jugoslavija je zemlja. Ta Jugoslavija, Aleksandra Jugoslavija, u kojoj su sav srpski narod živo u jednoj zemlji. Da li se zbog toga uklanja latinica sa table? Molim? Da li se zbog toga uklanja latinica sa table, zbog tog vašeg stava ili ne? Ne uklanja se latinica, probao sam da vam objasnim, ćirilica i latinica su oba naša pisma. Ćirilično pismo je ustavom, zakonom određeno kao zvanično pismo. Ako imamo zvanično pismo koje se koristi u upotrebi, onda nema potrebe da imamo još jedno naše pismo na tabli, a da nemamo engleski jezik. To je razlog. Nemam ja protiv latinicu, pa sam rekao da kucam poruke latinicom. Ako ste mi nekad poslali poruku, dok sam vam možda odgovarao, sam odgovarao
na kuci, znači nema, nema potrebe da mi imputirate nešto što nema veze sa istinom. On nema veze apsolutno sa istinom. Da li smatram da je komunizam bio poguban za srpski narod, da je politika Josipa Broza bila pogubna za srpski narod, ja sam za to i dao argumente. Niko mi nije dao kontraargument, niko. Osim, eto, pa do je deo naše, jest, deo naše istorije, s tim sam saglasan. A dobro, Bože moj, neke stvari različito vidimo, a inače što se tiče predsjednika Vučića, sam to tada rekao, pa upravo za ovih 10 godina od kad je on što predsjednik, što premijer, nikada više se nije uradilo na negovanju i na podsjećanju na tradiciju našu, na srpsku istoriju, na stvari koje su bile apsolutno sklanjene u stranu. Mi nismo imali, pa vi znate da mi u Beogradu imamo ulicu Kralja Aleksandra, znate gde, u Leštanima, 50 metara, dodeljeno u 2018. godine. Spomenik još nema 2018. ili 17. inicijativu predsednika pokrenuta i doneta odluku u Skupštini grada još nije postavljena. Period iz, jedan od najvažnijih perioda u srpskoj istoriji, to su Balkanski rat i Prvi svetski rat, je eliminisan dolaskom komunista 45. Mi to danas vraćamo. Pa mi danas pričamo o Jasenovcu, mi danas pričamo o srpskim stradanjima upravo za vreme Aleksandra Vučića. Ja ne mogu to da ne kažem, pa to je, ja mislim, najveća stvar, jedna od najvećih stvari za srpski narod koju on uradio. Sad, da se slažemo ko to ne slažemo se. Inače, mislim da o komunizmu on nema mnogo različito mišljenje od mene, barem onako što su mi govorili, po pitanju Josipa Broza se ne slažemo, nije. Njegova je jača i poslednja, jer najveći politički autoritet, šta sad ja to imam lično, i ne da shvatam, kao što može se desiti da ne dignemo spomenik Dragoljub Mihajlović. Možda će većina u gradskoj skupštini da neće podići ruku. Vidjet ćemo. Ja zbog toga neću menjati svoje stave koje nisam menio decenijama. Dok sam bio u demokratskoj strani, nađite mi jedan politički stav koji sam ja promenio. Jedan. Ja imam svoja politička uverenja i ubeđenja. Ja sebe stvarno doživljavam srpskim rodoljubom i patriotom. Ne ni ksenofobom, ne ni šovinistom, ne ni ultranacionalistom, ne. Imam argumente za to. A to što ljudi zloupotrebljavaju neke stvari, to što ljudi zloupotrebljavaju i zameraju mi što volim svoje, a nikoga ne mrzim. Verujte da nikoga ne mrzim. I Beograd je danas slobodniji grad od 99% gradova i oni koji ga vode, a koji nam ne znam šta zameraju. Ja sam tada rekao, prvi ću da idem da branim ako dlaka s glave bude falila bilo kome u Beogradu samo zato što je druge nacije, vere, ne znam, drugog seksualnog opredeljenja ili bilo čega. Ne, apsolutno ne. Ali da se stidimo, da kažemo da je Beograd srpska prestonica, srpski grad, da ja želim da budem srpski gradonačelnik, ja nećemo se stiditi dok sam ja. A ovo drugo, svi su dobrodošli i Beograd to je bio, jeste danas i bit će i sutra. I svim onim što odlukama koje donosimo ovde pokazujemo koliko je Beograd zaista otvoren. I nađite mi jednu osobu, ja o time završam, stranca koji je dolazio u Beograd, koji se ovde nije dobro osjećao, koga nismo lepo dočekali, nismo bili dobri domaćini, ne postoji ni jedan. A mora da se poštuje. Znači moraju da se poštuje ovaj narod, ova zemlja, ovaj grad, morate da nas poštujete, barem onoliko koliko mi poštujemo vas. I to je jedino što ja tražim. Ništa više od toga. E to sada što hoće neko mene i pokušava da me predstavi kao nekim, kao srpski šoviniste, ultranacionalista, pa ti šovinisti, ultranacionalisti su na veliko zlo naneli 90-ih. Lažni nacionalisti. Umesto da smo imali prave rodoljube i patriote koji su oskrnavili sve što ima veze sa normalnim rodoljubljem. I zato i danas imamo problem. Zato što biti zdrav nacionalista, biti patriota, biti rodoljub nije sramota. Ali su oni to oskrnavili zato što su to namenski radili da bi ogadili ljudima to. I mi dolazimo sada, pa bili su neki sada da ulazimo nekom drugom. Pa koga? Ko je ogadio patriotizam u Srbiji 90? Ogadili su ih ti koji su ga zloupotrebili. Ime, prezime? Pa, ime, prezime. Nema potrebe. Ja kad budem želeo da izgovorim ime, mora da znate jednu stvar. Mene niko nikad nije naterao da izgovorim nešto što nisam želao. Kao što me nikad niko nije sprečio da kažem ono kada sam ja želao. Da li su neki od njih sada u Srpskoj naprednoj stranci? Ja da želim, pa ima ih, da. Nekih ima. A najveći broj nema. Najveći broj nema i Srpska napredna stranka, zato danas i jeste stranka kakva jeste.
zato što je počela na jedan racionalan, pragmatičan, po meni zdrav način da gleda i na rodoljublje i na patriotizam, za razliku tog perioda i mnogih tada nacionalističkih stranaka koje su nam upravo naneli veću štetu nego korist, a i danas se zloupotrebljavaju i povlače se neke paralele sa tim vremenom. Zato ja mislim da današnja politika je dobra i prava politika, sad vidjet ćemo, teška su vremena, ali zdrav nacionalizam, patriotizam, rodoljub, voleti svoje, baviti se svojom istorijom, negovati sećanje, kulturu sećanja, to nije sramota. Ko mi to zamera, nek mi zamera. Ja to promeniti neću. A to da ja nekog mrzim, ljudi moji, ja sam živo na istoku i na zapadu, prošao sam ceo svet, imam prijatelje širom sveta. To je takva budalaština, ali, znate, ovde ljudi imaju potrebu uvek nekog da etiketiraju, da mu nešto imputiraju, da prave neku sliku koja je... Pa je, što se tiče Josipa Broza, pa šta sam rekao? Jesam i tu konkretno kad sam predlagao, to su isto preskočili na vašoj televiziji, sam rekao, mi nismo varvari. Na nekom rasipamo kosti, kao što su komunisti, recimo, rasili Draža Mihajlovića. Ali vi znate gde je njegov... Ja sam imao tu rečenicu u prilogu koji sam izveštao, bukvalno tu rečenicu od vas je puštena u našem programu. Ok. Ali, jel vi znate danas gde je grob Dragoljuba Mihajlovića? Ne znate, ni vi, ni ja. Ne zna niko. A Josipu Brozu znamo gde je grob. I ja sam rekao da treba upravo suprotno onome kako je 90-ih bilo Glogov, Kolac, budalaštine, da ga eskumiramo, da ga prebacimo na neko, da li groblje drugo ili negde gde porodica želi, zato što smo mi civilizovan svet. Zato što ako mogu Španci, generala Franka, na način na koji su to uradili posle 44, znači da postoji. Možda ste vi to spomenuli u prilogu, ali to nije bio narativ koji se koristio tada, nego Šapić hoće da okopava, da prekopava, da mrtve okreće. To je, mislim, pratite i vi mediju. Zaključili smo da je Draža Mihajlović isti kao general Franko. Ne Draža Mihajlović, nego Josip Broz, pomešali ste. Nećemo mi da prebacujemo Draža Mihajlovića, jer njega ni ne znamo gde mu je grob. Nego Josip, znači, Broz. Franko i Josip Broz su isto. Pa ja mislim da je Josip Broz naneo veću štetu srpskom narodu nego generala Franko španskom. General Franko je pobedio u građanskom ratu i zaštitio Španiju od drugog svetskog rata. Španija je bila zemlja koja nije... I bio fašistički diktator. Pa, kažem, ali ja mislim, eto sad znate šta mislim o Josipu Brozu kad mislim da je naneo veću štetu srpskom narodu nego general Franko španskom. To vam je moje mišljenje. A general Franko, kažem, nakon pobede u građanskom ratu njihovom, je sačuvao i nije učestvovao u fašističkim zlodelima i zlodelima nacista za vreme Drugog svetskog rata. To je činjenica. Ne ulaziću uopšte, što neću se bavim likom i delom generala Franka, baš me briga za njega. Nego sam samo pokušao da dam primer, ali vidite kako vi sad se više ne bavite ekshumacijom i ne bavite se premeštajem, nego sad smo ušli da se bavimo generalom Frankom. Ja sam dao primer i insistirao na tome da to treba, ako se bude radilo, se uradi potpuno suprotno onome što je, recimo, predlagano pre 30-40 godina. Ne. Najveći broj onih koji imaju nešto protiv te odluke su upravo obrnuto. Pokušali da me predstave kao nekoga ko želi tamo nešto da raskopava, okopava. Pritom, bilo bi zanimljivo da se vidi da li on tamo stvarno leže. Nema tu šta se okopava, na ploča se samo podigne. Nema zemlje da se okopava. Pričamo o Josipu Brozu. Ali to je sad neka druga priča. U svakom slučaju, kada želite nešto negativno da predstavite, onda ga predstavljate i nekom imputirate. Ne pričam sad o vama konkretno, pričam o medijskom narativu. I u tom slučaju upravo sam ja pokušao da dam primer kako može sve da se uradi na civilizovan, pristojan, kulturan način, ali to ne znači da ću da prihvatim i da se složim sa pogubnošću koju je komunistički režim od 1943. godine ili 45. konkretno 43. a možemo pričamo o Drezdenskom kongresu i tako dalje, imao po srpski narod, po srpsku državu, po srpske teritorije, i to su bili moji razlozi za takav stav. Je li imaš neko pitanje? Mladena Mirović, novinska agencija Beta. Za liniju 493 koja ide za Mladenovac i ranije imala problem sa malim brojem polazaka, a posebno sad nakon premeštanja autobuske stanice. Pa sam htjela da vas pitam,
Da li postoji mogućnost da se uvedu dodatne linije ili ne znam, 493K kružna koja ide do Mostara da bude češće? Ne, nemam pojma, moram pitat ćemo vas javno. Stvarno, to je, kažu da je to linija nova uvedena pre godinu dana, ja stvarno, nemojte zameriti, ali na dnevnom nivou ne znam, ne mogu te stvari. Kaže da je to linija koja je uvedena pre godinu dana da pregovore nije postoje. A inače 493 koja kreće sa glavne, to je nova linija 493K, ali imamo 493 koja ide sa glavne stanice i sad ide Sava centar, Mostar, pa autokomanda. I do autokomande kada dođe autobus ne postoji mogućnost da ljudi uđu i onda čekaju po 3-4 sata. Što ne postoji mogućnost da uđu? Pa zato što su puni autobusi. I nema svih polaz, nisu polazci redovni. Pa što ne krene onda sa centralne stanice ako nema mesta na autokom? Što ne dođe tamo? Pa mislim, ne mogu ja vam kažem. Znam, znači sad ajde da ne ulazim, ali znate i to isto kao, pa znate, ali ovde nema mesta. Ti kažeš, pa dobro, otiđi tamo na početnu, a pa nezgodno mi je. Pa znam, nezgodno je meni kad sletim na Malpensu 60 km od Milana, ali neće avion da mi sleti tamo na ono, obilaznicu pa da izađem tu blizu, nego kaže ovde ti aerodrom, sad lepo izađi, pa sad hvataj 70 km, imaš se, voziš, ili kad idete za Minhen i tako dalje, ili kada, pa njihov aerodrom koji se nalazi 70 km od grada, a Beogradski je na 5 i tako dalje. Tako i autobuska stanica. Inače da znate, prvo to mi je bilo zanimljivo. Pazite, evo ga Marko ovde, ako nije otišao. Generalni urbanistički plan donet 2003. godine, 20 godina. 2003. Po kojem se donosi odluka da autobuska stanica se prebaci na ovu lokaciju koja je sada ovde ili tamo gde je bio Buljak. 2003. Znači, tad je promenjeno više gradskih uprava i vlast jedna. I niko to nije menjao. Samo je bilo pitanje kad će to da se uradi. Pa je to navijavljivo pokojni Neša Bogdanović, je tad njegov, mislim da je bio tad gradski arhitekta Đorđe Bobić, pa je posle to navijavljivo Dragan Đilas, pa je to navijavljivo Siniša Mali, i to se na kraju desilo sad. I onda su ljudi došli i napali mene zašto je sada prebačena autobuska stanica. Ne, znam zašto ovo govorim. Pa je onda se postavlja pitanje, a kako je sada tu ove ili one linije? Ja stvarno se time nisam bavio, jer se ne razumem na taj način u javni prevoz. Potpuno sam siguran da će postojati oni koji će biti nezadovoljni, ali da će njih biti sve manji i manji, da je najveći broj ljudi zadovoljni i da će svakako u ovom periodu koji je ispred nas još biti pomeranja i štimovanja, što bi se reklo, u zavisnosti od potreba ljudi, kako iz prigradskih, tako iz centralnih gradskih opština. Mislim da će značajno stvari da se promene kad se otvori stajalište jug, baš na autokomandi, će biti bezbednije, uslovnije, ćete moći stanete. Mnogi privatni prevoznici će tu imati zvaničnu stanicu. Neće biti onako uglavljivanje, ono, pa znate kako to sad funkcioniše, to je haos. Pa da, samo sam htjela da vas pitam, da li će možda da se poveća broj polazaka, da bude redovnije, svakako da će, svakako da će da se prati potreba. Ja neću sada da vam kažem, ja sam ovo najlakše kažu, ne brinite, hoće i ne znam. Ali pretpostavljam da prate, da vode računa o tome ukoliko bude bilo potrebe za tim i mogućnosti da će se to učiniti. Ali mislim sad ovde da niko nije htio da kaže da su nezadovoljni. Nezadovoljni su generalno inače i godinama unazad zbog tih neredovnih polazaka. I pre stanice, premeštanja stanice. Ja mislim da treba stanice da radimo na tome da bude što manje nezadovoljnih i da ti polasci budu učestaliji i da jednostavno omogućimo ljudima koji žive i rade van grada i van centralnih gradskih opština što lakše dođe na posao. Apsolutno sam saglasan. I to je valjda njihov zadatak da se tima bave. Sada, da li će uvek biti nezadovoljnih, hoće, ali evo, čuo si sada, ajde da vidimo. Tako bi trebalo, ali se ne dešava. Od 3 do 5 se ne dešava to. Ali od 3 do 5 vam je gužva u gradu. Jeste, evo ja sada vas, evo sad ja vama da kažem. Da se mi nađemo, vi krenete s Novog Beograda i da se nađemo svaki na Terazijama, evo kolima recimo da krenete i da se nađemo na Terazijama u 11. ujutru. I ja verujem da će vam, zavisnost od kog dela Novog Beograda, trebati određeni broj minuta, 10, 12, 13. A da vam kažem da se nađemo u 15.45 na Terazijama, vi ćete doći za jedno 45 minuta, 40 kola. I koje je objašnjenje? Gužva je u prevozu. Pa i taj autobus još nismo uspeli da mu ubacimo funkciju krila da poleti,
pa da nadleti gužvu i da stigne na vreme tamo. Onom čim budu se pojavili autobusi koji mogu da lete, mi ćemo gledati da raspišemo tu javnu nabavku i da to bude jedan od uslova budućeg tendera, da može da bude autobus koji u vreme špica će da se podigne iznad saobraćaja. Nema potrebe za tim. Ja ne znam, pa ima potrebe zato što ste mi sad rekli da zato što putujem za Mladenovac svaki dan, već godinama unazad i pre autobuske nove stanice, i svaki dan idem sa glavne stanice do glavne u Mladenovcu, i čak i iz Mladenovca u 8 sati ujutru treba da krene u 8, u 8 i 10, u 8 i 20. Dešavalo se svaki drugi dan da tek dođe u 15 do 9. Tačno, i mislim da je važno da polasci budu na vreme. To je ključ. Ne bih pitala ovako za iz nekog hira. Ali polazak je drugo. Apsolutno smatram da polasci moraju da budu na vreme, i te probleme smo imali ovde u gradu sa nekim početnim stanicama, zato što su polasci nisu bili na vreme. Ali ako on pođe na vreme, mi posle ne možemo da utičemo na dinamiku njegovog kretanja zbog drugih okolnosti. Ali apsolutno saglasan, i mora se obrati pažnja, ne samo u prigradskim, nego da li polaze u skladu sa redom vožnje koje imaju, i zato su vam ti GPS sistemi važni, da imamo duple, zato da vam ne pričam šta se tu sve radilo i na koji način se mimoilaze te neke obaveze od raznoraznih, ne samo od privatnika, nego i od naših GSP-a, i mi sad to pokušavamo da ubacimo u neki sistem koliko je moguće. I tu sam potpuno saglasan s vama, tu nemamo nikakvih nesuglasica. Ali za ovo sad, da li on u vreme špica stiže u skladu s redom vožnje, nemoguće je. Nemoguće, i zato mislim da kada bude došao metro, da će to biti druga priča, a mi ćemo do tada, vidjet ćete za ove 3-4 godine, koliko ćemo učiniti protočni saobraćaj. Uzmite u obzir, mi svaki godin dobijemo među 11 i 15 hiljada novih automobila na ulicama grada. To je, sad kada je krenuo rat u Ukrajini, broj Rusa i koji su stigli iz Ukrajine, ogroman broj novih vozila koji ušli u grad. Znači, jednostavno, naša infrastruktura to ne može da izdrži. Ajde, ljudi, budimo objektivni. Ali sam saglasan sa početnim da tu mora, molim te, ajde da ispratimo te polaske. Znači, polazak je važno da bude u skladu sa redom vožnje. Ne može da piše 8 i 10, da dođe u 15 do 9. Onda posle više ne znaš kada će. Evo, obratit ćemo na to pažnju. Hvala vam. Molim. Je li to? Evo još jedan, a vi ste sad stigli, dobro. Zoran Matković, Beogradska hronika. Imam pitanje vezano za klizište Umka. Da li grad ima neke planove o sanaciji tog problema? To je tema decenijska, pravda. Kažu, da, pa s pravom pitate, niste ništa pitali loše. Ja koliko znam, na tome se radi, ali do gde se stiglo, šta je tu, koja je ideja i koje je tu konačno rešenje. Znam da je bila, trebalo se pravi neki veliki podzemni zid ispod, ali... Ajde, pustite, evo daćemo vam informaciju da imamo u kojem je to stanju i šta je to što grad može da preuzme, ali to je decenijski problem. Tako da ne mogu da vam dam sada odgovor. Dobro, to. Hvala.